aktivni i da ste spremni za još jedan video. Danas ćemo pričati o ciljevima, o tome zbog čega su oni toliko važni, na koji način da ih postavljamo i naravno na koji način da ostvarimo sve one ciljeve koje sebi zacrtamo. Ja sam već u nekom od mojih videa na samom početku ovog kanala pričala o ciljevima, ali s obzirom na to da sada imam dosta toga da vam dodam i da nekako smatram da taj video treba nadopuniti, snimam novi, gde ću definitivno dotaći neke od onih stvari o kojima sam već pričala, ali ćemo malo proširiti tu temu. Dakle, ciljevi. Zbog čega su važni? Ciljevi su pre svega nešto što nama daje svrhu, što nam daje osjećaj svrsishodnosti i što nas motiviše. Zapravo svako od nas, ukoliko nema neki određeni cilj ili nekoliko određenih ciljeva, naprosto naše postojanje se rasplinjuje i mi svoju energiju ne koristimo usmereno i na neki način ne usmeravamo na neke stvari sa svrhom, već je naprosto rasipamo okolo i vrlo često se tada dešava da naša energija ide u smeru onih stvari koje ne želimo. Dakle, ciljevi su prvenstveno važni zbog toga što nam daju osjećaj svrhe i zbog toga što nas motivišu i pokreću na pozitivnu akciju. Takođe, ciljevi, kada su jasno definisani, nam na neki način stvaraju i potrebu da se fokusiramo i da svoj fokus usmerimo na ono što želimo i samim tim ga pomerimo sa onoga što ne želimo. Jasnoća je definitivno jedan od jako bitnih faktora kada su ciljevi u pitanju, zbog toga što ukoliko ne postoji ta jasnoća i ukoliko nemamo tu preciznost kod postavljanja ciljeva, naprosto nećemo znati ni kada smo ih ostvarili, ni da li smo ih ostvarili, ni koliko smo napredovali na samom tom putu. I definitivno svaki cilj u našem životu jeste jako, jako važan, prvenstveno zbog toga što, kao što sam rekla, daje nam svrhu, zbog toga što naše akcije usmerava u smeru onoga što želimo i što nam pomera fokusa onoga što ne želimo, a samim tim je svega toga u našem životu manje. E sada, ja sam već, kao što sam rekla, pričala dosta o ovoj temi, ali mnogi od vas mi šalju poruke sa pitanjima kako ja sam eto postavila sebi neke ciljeve i naprosto ništa se ne dešava, ne znam šta da radim, gde grešim i tako dalje i tako dalje. Tako da ću ja danas nabrati nekih 10 karakteristika koje su bitne za svaki cilj koji imate i koji želite sebi da postavite, kako bi ga na najlakši način precizirali i kako biste na najlakši način negde stupili u akciju prilikom ostvarivanja. Prva i negde osnovna karakteristika kada je reč o ciljevima jeste da naši ciljevi moraju biti lični. Tačnije da to bude nešto što mi želimo, nešto što je želja naše duše, a nešto je nametnuto spolja. Jer sve ono što nam nametnu spolja i što zapravo nije naš lični cilj, mi nećemo ni ostvarivati jer ćemo se podsvesno sabotirati u tome i to nije nešto što bismo zapravo i trebali da ostvarimo. Dakle, najbolji mogući način da bismo na pravi način definisali da li je naš cilj ličan ili nije, jeste da se preispitamo da li bismo to nešto želeli i radili i onda kada ne bismo morali. Dakle, ako je u pitanju nešto što se tiče posla, da li bismo to radili čak i da smo u potpunosti materijalno obezbeđeni. Ako je u pitanju emotivni život, da li bismo bili sa nekom osobom sve i da znamo da nam recimo roditelji ne očekuju da se venčamo u narednih godinu dana. Sad dajem samo banalne primere, ali u svakom slučaju jako je bitno biti potpuno načisto sa sobom da li je to nešto što želimo mi ili što je nametnula naša okolina. Zato što, kao što sam rekla, samo lični ciljevi mogu da vam daju tu motivaciju i imat ćete onu goruću želju, odnosno onaj pokretač koji će vam davati snage da nastavljate čak i kada se dešavaju neke poteškoće. Takođe, taj cilj se mora poklapati sa našim sistemom vrednosti i zato je dobro da preispitate i svoj sistem vrednosti, dakle šta je to u životu što vrednujete, koji su to kvaliteti koje želite da imate vi, koje cenite kod drugih ljudi, koje su to stvari koje su vam naprosto važne, da li je to možda više porodica, da li je to posao, da li je to neka treća stvar, ali u svakom slučaju vaš cilj mora da bude vaš i mora da se uklapa u vaš sistem vrednosti kako biste jeli na najbolji način bili motivisani da ga ostvarujete i da naprosto krenete dalje. Druga važna karakteristika kada je reč o ostvarivanju ciljeva jeste jasnoća i tu negde bih izdvojila rečenicu koju je rekao Brian Tracy, jedan od apsolutnih majstora kada je reč o postavljanju ciljeva, o upravljanju vremenom i tako dalje, a on je rekao da se ljudi dele na one koji imaju svoje ciljeve i koji ih ostvaruju i na one koji rade na ostvarivanju tuđih ciljeva. I ako pogledate kako ovaj svet funkcioniše, shvatit ćete da je zaista tako. Dakle, ja bih vam savjetovala da ostvarujete svoje ciljeve, a da biste to mogli da uradite, jako je bitno da budete vrlo precizni kada je reč o njima. Dakle, šta je to što želite, zbog čega to želite, kako želite,
u kom vremenskom periodu želite, dakle ne može svaki cilj da bude na podjednak način definisan, ali jako je bitno da budete precizni, prvenstveno kao što sam rekla na samom početku, da biste znali da li ste ga ostvarili, jer jako često kažemo da nešto želimo, a ni ne znamo da li smo ostvarili jer nam cilj nije dovoljno precizan. Dakle, želim da budem srećan je vrlo, vrlo apstraktan cilj i svi ti ciljevi koji ne mogu da budu merljivi su negde više lepe želje, a manje ciljevi, jer mi sreću možemo podvesti pod vrlo relativan pojam, ali recimo želim da diplomiram do kraja godine je nešto što je itekako merljivo i itekako ćete znati da li ste to ostvarili ili niste. Tako da, druga karakteristika jeste jasnoća, kako biste na najbolji mogući način mogli da pristupiti, da znate zapravo gde ciljate, gde vam je taj cilj, to je negde kao da postavite ovako metu tačnu i znate da li ste pogodili ili niste. Treća jako važna stvar kada je reč o postavljanju ciljeva jeste pozitivno izražavanje i tu negde dolazi do izražaja sve ono što smo pričali o zakonu privlačenja, dakle da treba davati snagu onome što želimo, a ne onome što ne želimo. Pozitivnim izražavanjem mi zapravo osnažujemo ono što želimo, jer vrlo često mi kažemo da znamo šta želimo, a zapravo samo znamo šta ne želimo. Dakle, ne želim da više budem bolestan, nije cilj. Vi time samo osnažujete stanje koje ne želite, u kome ne želite da budete i koje negde jeste vaša trenutna realnost i samo osnažujete tu frekvenciju. Ono što treba da bude vaš cilj jeste ja sam zdrav. I takođe govoriti o njemu, dakle, u sadašnjem vremenu, kao sledeća karakteristika. Dakle, nikako u budućem, jer zapravo ovaj svet i ovaj univerzum čuju samo ono što mu mi kažemo. Čuju zdrav i čuju ja sam. Dakle, to treba da bude vaše trenutno potvrdno stanje. Nikako odrečno, nikako u budućnosti, zato što sve što izrazimo kao nešto što je u budućnosti, zauvek će ostati u budućnosti. Ja ću biti zdrav je uvek ja ću biti zdrav. I vi ćete uvek biti u fazi da tek treba da budete zdravi ili da tek treba da budete srećni, da tek treba da budete ostvareni, ali ja sam zdrav, ja sam srećan, ja sam ostvaren, ja sam diplomirala, zapravo je nešto što je trenutno vaša situacija i samim tim vaša vibracija dolazi u sklad sa tom izjavom da to već jeste vaše stanje. Onog trenutka kada vi izjavite nešto što jeste vaše trenutno stanje, makar to u tom trenutku materijalno ne bilo tako, ali prosto pošaljate tu vibraciju, samo će se univerzum prilagoditi tome i realnost će zapravo vremenom postati takva. Dakle, jako bitne dve karakteristike jesu potvrdan oblik izražavanja i izražavanje u sadašnjem vremenu. Došli smo do pete stavke i ona podrazumava jednu reč koja je generalno jako važna u svim našim životima i koja je jako dobar alat kada je reč o privlačenju onoga što želimo u svoj život, a to je ravnoteža. Dakle, svaki vaš cilj, odnosno svi vaši ciljevi treba da budu u potpunosti uravnoteženi. Dakle, ne treba praviti ciljeve, odnosno postavljati ih samo na jednom polju. Dakle, da li je to posao, da li je to privatan život, da li je to vaše telo, zdravlje i tako dalje. Vaši ciljevi treba da budu što je više moguće izbalansirani i da ni jedan nema suviše veliki značaj u odnosu na ostale. Naravno da je u nekim periodima života ćemo se više fokusirati na jednu oblast života, u nekim na drugu, ali zapravo je jako bitno postaviti u celoj toj priči stvari na što više onako oblasti i na što više ciljeva koji su ravnomerno raspoređeni da bi vaš celokupni život bio uravnotežen i usklađen. Morate imati ciljeve i na poslovnom planu i po pitanju ličnog razvoja i po pitanju privatnog života i po pitanju financija i po pitanju vašeg zdravlja, izgleda. Dakle, svaka moguća oblast koja može da vam padne na pamet, a da imate neki cilj u okviru nje jeste važna i daje vašem životu uravnoteženost. Ta uravnoteženost je važna zato što kada imamo više ciljeva, nikada nećemo stvarati onu suvišnu važnost o kojoj sam ja toliko puta pričala i koja zapravo dovodi do blokiranja svega i usporava same manifestacije. Uravnoteženost nam negde daje osjećaj da je sve u redu, daje nam osjećaj da čak i kada možda u nekom trenutku nekom cilju treba više vremena, mi nismo u fazi čekanja, nismo u fazi blokiranosti, već uvek možete da se okrenete nekim drugim poljima života. Takođe, ta ravnoteža je važna i kako bi naprosto ceo vaš život dobio onu svoju
punoću, kako biste ga koristili sa njegovim punim potencijalom i kako biste iz njega izvukli maksimum. Nijedan segment nije važniji od drugoga i naprosto treba svemu dati svoj prostor i imati ciljeve u okviru svakog segmenta. Dolazimo do jedne jako, jako interesantne tačke, reč je o zoni komfora. Ja sam o ovom pričala već više puta, ali evo zašto je zona komfora jako važna kada je reč o postavljanju ciljeva. Dakle, ukratko ću reći, zona komfora jeste ona zona u okviru kojoj smo navikli da funkcionišemo. Sama reč zona komfora znači samo da nam je u okviru nje komforno, što ne znači da nam je lepo. Komforno znači nešto što nam je već poznato, nešto što smo već prošli, znači da funkcionišemo u okvirima poznatih stvari za nas, čak i ako, kao što sam rekla, u njima ne uživamo. Ciljevi treba da budu tik izvan zone komfora, ali ne preterano izvan nje. Dakle, vi možete imati dugoročne ciljeve koji i tekako nadmašuju vašu trenutnu zonu komfora, ali vaši kratkoročni ciljevi treba da budu dovoljno veliki da vas svaki put pomeraju izvan zone komfora i da je vi što više širite, ali nikada previše kako vas ne bi demotivisali. I to je jedna od ključnih stvari kada je reč o postavljanju ciljeva, da se nađe prava mera između toga da cilj ne bude previše nisko postavljen, odnosno da vas ni na koji način ne motiviše, ali takođe ni da ne bude u tom trenutku previše daleko od vas, zato što vas takođe neće motivisati, naprotiv, samo ćete se osjećati da niste dostojni, osjećate se da to nešto nije u ovom trenutku moguće za vas i nećete takođe imati želju da na tome radite. Poenta ciljeva i poenta ostvarivanja svega što želimo u životu zapravo jeste da konstantno širimo svoju zonu komfora, jer postoji jedna divna izreka koja kaže život počinje tamo gde se zona komfora završava. I to i jeste tako. Onog trenutka kada mi upadnemo u zonu komfora do te mere da se stalno krećemo u okviru nečeg već viđenog, mi zapravo prestajemo da budemo živi. Čula nam se uspora, on nam otupljuju, naš način reagovanja je prosto drugačiji, prosto počinjemo da budemo uspavani i da kroz život idemo onako sa pola snage, da ne kažem sa pola mozga, i ni na koji način ne rastemo. Zona komfora jeste nešto što konstantno treba širiti i vaši ciljevi služe upravo tome. Dakle, tajna pravilno postavljenog cilja, posebno ako je reč o nekom kratkoročnim cilju, jeste da bude tik izvan zone komfora, dakle da vas neki način čini boljom osobom, snažnijom osobom, da vas razvija, ali da vas ne demotiviše. Sljedeća stavka koja se nadovezuje na onu prethodnu jeste raščlanjivanje ciljeva. Dakle, rekla sam već, možemo imati dugoročne i kratkoročne ciljeve, to zapravo tako i treba da funkcioniše. I već sam pričala u ranijim videima da svaki dugoročni cilj, koliko god godine da ga postavite i koliko god delovao veliko, može biti raščlanjen na dovoljan broj malih ciljeva, u okviru kojih ćemo se mi svaki put posvećivati onom sljedećem. Male ciljeve također treba raščlanjivati na još manje ciljeve, dakle, ako imate jedan cilj od 2 godine, raščlanite ga na, recimo, 4 ili 8 delova, pa onda svaki od tih delova raščlanite na još nekoliko delova, dok ne dođete na nedeljnom nivou, na nedeljne i dnevne zadatke koji se tiču svakog od tih ciljeva. Onog trenutka kada dođete do toga da od svakog velikog cilja vi toliko napravite mali korak da oni postanu nedeljni i dnevni zadaci, to neće delovati kao nešto preterano zahtevno i zapravo ćete shvatiti koliko vam je potrebno malo da biste na duže staze ostvarili puno u svom životu. I tu će doći do izražaja ona jedna jako bitna osobina, a to je doslednost. Dakle, postoji jako velika zabluda da je kod ostvarivanja ciljeva bitna upornost. Reč upornost je nešto što u meni ne izaziva pozitivnu vibraciju, ja sa tom rečju ne rezoniram dobro, iz prostog razloga što mi stvara osjećaj da je reč o nekom otporu, o nekoj muci, o nekom prevelikom naporu, o borbi protiv nečega i tako dalje, dok je doslednost nešto sasvim drugo. I ja vam preporučujem, sada je ovo mala digresija, da upornost zamenite doslednošću. Dakle, doslednost je ona situacija kada mi određene radnje i korake ponavljamo iz dana u dan bez ikakvog opterećenja i koji će nas na kraju, nakon određenog vremena, dovesti do nečega što želimo. Tako da budite dosledni, radite u svakom danu na tome što želite da ostvarite,
Potpuno je nebitno koliko su ti koraci mali ili zadaci, ali budite istrajni u tome i naprosto svaki dan nemojte da propustite da odradite to što treba i što ste sebi zacrtali. I tu dolazimo, opet nadovezujemo se na naredni korak, a to je plan. Dakle, onog trenutka kada smo mi svoj cilj raščlanili na dovoljno veliki broj malih koraka i kada smo sebi negde izdefinisali te dnevne i nedeljne zadatke, mi već baratamo planom za ostvarivanje cilja. I tu je sve što treba da radimo, jeste da se time bavimo. Mi svaki put treba da se fokusiramo samo na onaj naredni korak i na onaj naredni zadatak koji treba da ostvarimo, a na krajnji cilj treba pogledati samo povremeno, onda kada nam je potrebna neka motivacija, kada nam je lepo da o tome mislimo, ne onda kada nam deluje da ne ide pa kada će nas to dodatno demotivisati, već naprotiv, treba se osvrtati s vremena na vremena na taj glavni krajnji cilj, ali glavni fokus treba uvek da nam bude isključivo na sledećem koraku i tada će sve teći lako. Naprosto bit ćete uvek u sadašnjem trenutku, uvek ćete se baviti onima što treba da se bavite, što volite, bit će vaša pažnja, vaš fokus usmeren na ono što treba, ali nećete stvarati otpor i neće vam delovati da radite na nečemu nedostižnom. I poslednji korak, ali ne i najmanje važan, dakle nešto bez čega sve ovo zapravo ne bi imalo smisla, jeste akcija. Da, kada ste seli, razmislili o svojim ciljevima i shvatili šta je to što vi želite. Zatim kada ste postali vrlo konkretni po pitanju toga i negde ih definisali. Kada ste ih sročili u pozitivnom obliku i sadašnjem vremenu. Kada ste ih zapisali. Kada ste ih podelili na što veći broj manjih koraka, na dugoročne i kratkoročne, pa onda te kratkoročne podelili na dnevne i nedeljne zadatke. Kada ste od svega toga napravili plan, zapravo samo ostaje da delujete i ostaje da naprosto svaki svoj dan i svaki svoj trenutak usmeravate ka tome što želite. Ciljevi, kao što sam rekla, jesu naš pokretač, naše gorivo, nešto što nam daje motivaciju, zato nemojte propustiti da ih postavljate, zapisujte ih jer je zapisivanje takođe jako, jako važno. Što više, postoji neka magija u tom zapisivanju i meni se dešava da zaista kada zapišem nešto, čak i ako na tome ne radim predano, se to ostvari, zato što univerzum nas negde čuje i samo zapisivanje negde izražava našu nameru i našu odlučnost da je to pravi cilj. Sve dok se to samo mota po glavi, to nije toliko konkretno kao kada smo ga stavili na papir, tako da preporučujem vam da zapisujete svoje ciljeve, da s vremena na vreme to pregledate, da prosto znate u kom se pravcu krećete i da kontrolišete smer u kom vaš život ide. Jer ljudi koji nemaju ciljeve zapravo nemaju smer svog života. Njima se život dešava, oni su samo pasivni posmatrači, dok ljudi koji imaju ciljeve, koji rade na njima i koji svoj život prosto kreiraju u skladu sa svojim ciljevima, su oni koji su kreatori. Oni su oni koji privlače u svoj život događaje, ljude, situacije, koji stvaraju sopstvenu realnost i koji žive ono što suštinski i jesu. Tako da, još jedna jako bitna stvar koju ne treba zaboraviti u celom ovom procesu jeste da univerzum onog trenutka kada se mi fokusiramo na nešto i kada krenemo na nečemu da radimo, nam šalje svoju veliku pomoć, tako da tu ćemo imati još gomilu situacija u kojima će nam se otvarati raznorazna vrata, gde će se prosto stvarati razne prilike da te ciljeve ostvarimo na lakši i jednostavniji način, ali to je nešto što će vam se desiti tek u procesu onog trenutka kada pokažete vi prvi nameru i prvi pokažete svoju odlučnost da krenete jeli, tim putem i da stupite u akciju. Tako da, odaberite svoje ciljeve, živite ono što želite, budite ono što želite, okružite se ljudima koji su onakvi kakvi vi želite da budete i naprosto dajte svom životu svrhu, punoću i dajte mu oni njegov maksimum. Pokušajte da izvučete iz njega, a ja sam sigurna da ćete u tome i uspeti. Ukoliko vam se ovaj video dopao i ukoliko vam je pomogao, obavezno ga lajkujte, podelite ga sa svojim prijateljima, pratite me naravno na društvenim mrežama, na Facebooku je stranica Pozitivna stvarnost, pišite mi i dalje, šaljite mi pitanja, predloge za nove teme. Mi se vidimo naredne srede u isto vreme. Ja vas ljubim puno.